Baba Pere, ti si ljutito, popularna babetina Pera Ninčević. I snimamo te. Ma nemojte me snimati. Popularna baka. Sad mi je čer izašla. Šta je biće? Kupite u nešto amore. Okej, babo. Ma nemoj. Reci nam nešto o sebi. Da, baba. Neće tvoja baka izaći, Vala. Neće. A govor, baba. Nešto o sebi. Ivena, lipo ime Ivena. Evo ti imena. Boga živila, živila. Mnogo ljeta. Sretna bila. Puno sretna bila, živjela. Aj bok. Baba. Pala sam ubiti. Evo ti. Ma nemoj to. Da, požari za srećicu. Evo ti tamo na jabuke. Ne tamo. Nemoj mi tamo cviće satrat. To nisko izlično. Na jabuku. Ne, nego ono što je Miko, znaš šta je Miko? Šta? Lipa kata će biti murtavica. A šta ovo? Ko su ovo ovdje? Ma to je od Damira, pa ja to čistila, pa ruža je sad Evo već ti je prijale. Čije su ovo latice ruža? Pogledaj se, Ono su baba. od Damira. Pogledaj se, baba. A di su tvoje? A ne brani u meni, ja i berem, ali... A di je tvoja? A nema ja, ovo moje ne zaziđa, a njegovo zagrađeno, viš? Ne znam što se pričamo. Zagrađeno. Bok! Ja ću zagrađati. Baba, kad šetaš pazi na govna.